u kalendaru vakcinacije dece, pred upis u prvi razred, pored sistematskog pregleda i svega što tu sleduje deci, daje se i revakcina za dečju paralizu, difteriju, tetanus, male boginje, rubeole i zaoške. To su, znači, tri odvojene vakcine od kojih se ta za dečju paralizu treba da popije, a ove druge dve idu putem injekcije. Mi smo decu za prvi razred počeli da pripremimo još od februara meseca. I većina dece je pripremljena, ali u to vreme nije bilo dovoljno vakcine za male boginje, nije bilo dovoljno vakcine za dečju paralizu. I mi smo roditeljima objašnjavali da ćemo ih pozvati, jer imamo kontakt telefone i možemo putem dopisnice, ali da se i oni interesuju pre nego deca krenu u školu da završimo i komplementiramo, znači, vakcinaciju. U međuvremenu smo dobili prvo za male boginje vakcinu, pa smo decu zvali i ta deca su mahom vakcinisana, ali je za dečju paralizu bio veliki problem, jer smo prvo dobili samo 200 i nešto doza, iza toga smo dobili još malo, pa sve to na kašičicu i onda koje dete izdvojiti da se vakciniše, a koje ne vakcinisati. Svi lekari imaju određeni broj dece, znači, za upis u prvi razred. I dogovor je da se deca pozivaju. Zašto? Zato što smo dobili 20 dozne vakcine. Znači, u jednoj bočici mi imamo za 20 dece. Ta bočica, kad se otvori, ne sme posle 12 do 24 sata da se više koristi. Tako da, ako decu ne okupimo u toku tog dana, njih 20-oro, ono što ostane u bočici mi moramo da bacimo. Na drugoj strani imamo to da nemamo dovoljno vakcine, odnosno da smo je jedva sada dobili i nabavili, a ovde se pojavio problem da možda moramo da bacimo. I kad smo krenuli u ovu kampanju pozivanja roditelja, pojavio se novi problem i po 2-3 telefonska broja koja imamo upisana na kartonu nekog deteta ne možemo uopšte roditelje da dobijemo. Ili su na odmoru negde, ili su nedostupni, isključili telefon. Tako da su to dodatni problemi koji nam otežavaju rad. Drugo, 1. septembar se bliži, ta deca su školarci, njihovi kartoni prelaze u školski dispanser. Vakcinacija te dece treba da se kompletira do polaska u školu. Mi, nažalost, imamo i 10 dece koja se uopšte nisu pojavila da se pripreme za prvi razred. Mi su ih roditelji doveli. Mi nemamo mogućnost da ih nađemo, čak i preko patronažne službe smo pokušali. Da li su ta deca se negde odselili ili ih čuva neko negde, od rođaka ili su roditelji otišli u inostranstvo, jednostavno ne možemo to 10 dece da nađemo. A od ove dece koja treba da popiju vakcinu, koja znači nema nikakvih kontraindikacija, jedino tog dana baš dete ne bi trebalo da ima proliv kada prima ovu vakcinu, koja nije ni bolna, popiju se, znači, dve kapi vakcine na usta i tako jednostavno, bezbedno, nema potrebe niti deca da se plaše, niti roditelji, ali, kažem, eto, pomalo tih problema nam je napravilo sada da, evo, još oko dve nedelje do polaska u školu, a mi 30% dece još nismo uspeli da nađemo. Tako da, evo, apelujem i ovim putem da roditelji koji imaju dete za upis u prvi razred, znači, to su deca od 1. marta 2009. do 28. februara 2010. godine rođena, da se jave svom izabranom lekaru u dečiji dispanzer i da se s njim dogovore kako bi se izvršila kompletna vakcinacija. Jer ima mali broj dece među njima koji nije ni ostavio za male boginje primio i tako, pa treba i to, znači, ažurirati. A, kažem, ovu za dečju paralizu moramo da iskoristimo, jer njoj rok je do septembra, prema tome jedno smo je obezbedili i sad još
da je ne iskoristimo, a deca ostanu nezaštićena, to mislim da u ovakvoj situaciji nije poželjno. Hvala lepo i mi očekujemo da posle ovoga bude boljih rezultata i da obavite taj posao. Ja se nadam.